Pirotski kej stari je 101 godinu. Nišava mnogo duže protiče nadomak centra grada. Uz omiljeno šetalište je jedno od omiljenih rečnih kupališta Piroćanaca. Poslednjih godina ovaj deo toka reke više nije uvek bezbedan. Količina i snaga proticanja vode brzo se menja usled ispuštanja vode iz obližnje akumulacije posle proizvodnje struje. Ako je vodostaj nepoznata X, a faktor naviranja vode Y, da rešenje bude jednako nuli rizika, potrudila se grupa mladih. Prošlogodišnji maturanti tehničke škole, sada već brucoši, osmislili su način da boravak kraj reke uvek bude siguran, bez straha i brige. Da ne bi ugrozili svoj život, došli smo onda na tu ideju da napravimo uređaj koji će, kada tok reke poraste, obavestiti sve građane. Za sad imamo u planu da napravimo dva uređaja i pravimo. I neke dve lokacije su Veliki most i Železnički most, s obzirom da tu najviše ljudi prolazi, ovdje se najviše ljudi kupa. Razdaljina između dva mosta je oko 1,5 km. Nemanja, Mateja i Mihajlo se sa ostalima iz tima u srednju školu često vraćaju i u prvim mesecima posle mature. Ovih dana zbog završnih radova na uređaju, rešenje za bezbedniju budućnost razvijaju u učionici budućnosti Makers Labu. Sada smo povezali uređaj u potpunoj funkcionalnosti i zadali smo određene parametre kako bi uređaj funkcionisao. Uređaj funkcioniše tako što imamo ultrazvučni senzor koji meri nivo vode i temperaturni senzor koji meri vlažnost vazduha. I kada nivo vode dođe do stadijuma gde je već nebezbedan po okolinu, onda imamo vizuelni alarm koji se pali preko ultrazvučnog senzora i tako upozorava sve kupače i okolne šetače da je reka nebezbedna u tom trenutku. Uređaj će biti na dve lokacije, dakle kad su upali prvi na drugom ringu gore, pale se svi na dole kako bi na vreme izašli iz vode, odnosno pomerali se iz korita. To je dakle bio prvi plan. Uređaj radi preko solarnog panela. Unutra ima baterija i akumulator za svaki slučaj tokom noći ili kada solarni panel prestane sa radom ili baterija. Mislili su i onima koji u tom trenutku nisu, ali planiraju da krenu put obala Nišave u ovom delu. Podaci će moći da se prate u realnom vremenu i na sajtu i na aplikaciji. Da razvijaju svoje ideje doprinosi i dobra opremljenost škole. Oni su zaslužili ovaj prostor zato što ih i do sada zanima nauka, zanima ih tehnologija, zanima ih preduzetništvo, zanimaju ih veštine koje su tim mladim ljudima potrebne u budućnosti. Svi zajedno, jel, moramo da učestvujemo u tom procesu kako da naši klinci budu spremni da iskoriste svoje resurse i potencijale koje imaju. To je ova organizacija prepoznala među prvima i to na Upshift radionici organizovanoj u sklopu programa koji su podržali i UNICEF i vlade Srbije i Švajcarske. Hidroheroje na putu od ideje do realizacije u korak prate i podržavaju njihovi profesori. Kolektiv tehničke škole i mi kao nastavnici, predmetni nastavnici, smo veoma ponosni na našu grupu učenika, sada već budućih studenata, hidroheroji, koji su pokazali da su dobri ljudi, koji su pokazali da imaju volju i želju da Pirot učine bezbednije jednim mestom za život. Veliku zahvalnost osim nosiocima Upshift radionice mi dugujemo i Startup centru i lokalnoj samoupravi, odnosno gradu Pirotu, koji su nam pružili podršku i omogućili postavljanje uređaja na mostovima u našem gradu. Za to su dobili saglasnost lokalne samouprave koja je svesna problema prepoznala značaj projekta koji su predstavili najpre štabu za vanredne situacije. Jedan veliki iskorak napred. Dakle, hvala mladim studentima, bivšim učenicima Pirota. Ponosni smo na njih. To je u vidu pilot projekta da vidimo kako bi to moglo da funkcioniše i kako bi to bilo moguće idejno rešenje za hidroelektranu da u nekom periodu krene sa realizacijom takvog ili sličnog projekta. Mi smo prethodnih godina komunicirali sa hidroelektranom Pirot i hidroelektranom Đerdap sa namerom da u sklopu akustičke studije grada Pirota uradimo i studiju za ovaj potez. Međutim, tu nismo imali nikakav odgovor i mi smo napravili studiju bez učešća ovog njihovog dela gde su oni nadležni. Kada smo saznali da su mladi ljudi uradili neki pilot projekat, ako bi tako mogli da zovemo, zainteresovali smo se. Predlog sada postaje stvarnost, sve s ciljem što veće bezbednosti i smanjenja rizika od neželjenih događaja.